Ne služimo pijene goste, može popiješ kafu samo. Ja Bože, soba na poklon, do 5 sati. Da je? Na poklon, do 5 sati. Da. Znam da će mi čekaveljeno dati. Vi stađe više. To krije po 50.000 godina. A ko krije to pare? Ilija Boksar. Krije pare? Au. Ja si vidio snimat posle ovoj. Sad će za dve nedelje dolazi Popaj. Da, dolazi ovaj brate Popaj, znaš. Popaj, za dve nedelje. Mogu bi da ga pozdravite, Popajeva drugar je biga. Pozdrav sam ja, Viče, ajde. Pozdrav za Popaja! Znači u januar, man, isto u januar. Skopa. Majmune. Popaje, kad budeš došao za Srbiju, ime da bije tebi, Jadulja, u ring. Koga bre? Čuo, ja bije vas da mojete reći. Tako je. Jel si čuo, brat moj, pozvao kad me za Labdu Loka neći za Popaja, brat Boga iz Nemačke. Ja ti dokadi ko je Ilija Može samo da izvinjamo Dolka da popuši se. Tebi i mene, ovaj klošev. Rekao sam Popaje, stoji mi za toga, ring je tu, tamo je istina. Budete spremni, ti i Jadulja. Pazi. Ali čovjek ima 200 kila, ti imaš 20 kila. Nema veze, ali Ilija bije. A ti si bokser? Da. Sigurno? Sigurno. Ošeti se bokser. Ajmo. Ajmo ovdje. Ajmo. Vadi pare, koliko imaš para? Ima Stavi se pare na stole, idemo. Hoćete vas dvojica u ring, bez jebanci sad kažem. Ajde. Ajde. A? Ajde, napravimo. Naopet ga malo, šta? Šta radi? Ti ga velja malo naopet. Dođi, dođi ti ovo, majmune. Puši kurac. On. Nemoj da psuješ to nekulturno. I'm sorry. Stari si čovjek, baš, tebi to... O Bože, majku, ti je me... Ljudi mi, ne ti ljubim, ajde, kaži, kaži. Krni me začinu. A šta mene snimaš, je me loša, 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 loša. Ne, seri, važi, ne pijemo nešto. Da pijemo, ne radim danas, ne pijem, pijem lekove. Da jedemo, a sad... Danas je terapija dan, znaš. Pečenje. Ne, ne, udajući se, beđe on guta, on pojede bre 2 kila pečenja bre. Ja zovem hitno pomoć ovdje da bude parkirana iz tog lokala. Ti gutaš, a? Beži bre. Voliš da gutaš? Lepo vreme! Da zadarim u kameru. Alo? Opomite malo. Ko ti je ovdje? Jau! 300 kila, neću ga dijem, životinje moj. Vidio kako napreduje kuća. Vidio ovako. Jebe me neke situacije. Danas je tornik. Tornik. Utorak si ne. Utorak ti je. Ti si glup, ti si ovaj pretrac. A smešno ti majmune. Pusti kurac. Pretero sam 500 komada cigle, sad imam za dve kuće. Znači tebe neki fizikalci u Aldu i možda biti. E, hoći ti pomogu da radi, da. Da budeš ko po temelju. Ja sam mu rekao, ja ću rekao, ja dolazim gratis. Ne treba mi ništa mi hoći. Eto, si čuo da je. Kad će mašal da zabodemo, da kopamo temelj? Sve, sve, gratis. Kad dođe Dane. Pa preće raku da skopamo nego temelj uradi. Kad ti skopaš, ja dolazim da samo... Alo, majmune! Eee! Uci mi nogu, alo! Vidite! Šuta, vidi. Beži bre, alo. Vidi, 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 vidi. Pusti nogu. O, jebaš, vidi, vidi. Šta ima tu? Kviska neka. Oj. Znači, počinješ ovih dana. Dolazi Dane. E, pazi na dete, bre, tu. Dolazi da mi predloži. Šta da radi? Hoćeš zgradu izgledati. Solitar, solitar. Ajde, zgradu zidaš. Pa zida me ako hoće. Oli! Al čekaj, sad daš pod Kirijum, a? Da živi ljudi. Ma bare živi, ali živi tu. Ženim se svake mjesec dana po jednom. A si našao ženu novu? Jesam, ja. On ima... Ona, ona! 40 godina. Ko moj sin? O, pa mlade. Znači može ti bude čerka, ali? Minijatur. Ej, da, da. Ali bit će ti kod žena. Oj! Ne, probaj se moj. Možda ne odgovaraj kalibre. A ti treba neka pomoć. Uvidjeti ga. Fizikalce bi imao fizikalce, ali... Dobre, ne njega, ne. Alo, ja sam ti rekao, slušaj, ja sam ti rekao, gratis, radim kod tebe, gratis, ne trebaš mi ništa ne platiti. Muzika, sve svira. Gratis, da. I tada buku, zimam, sviram, koje pesmu si stari. Ti sam ovelja za kolji tamo koze, ako imaš. Da. Ne, ne kozu, ja ću ja. Kozu, ko ti, ja, ti voliš koze, Abdulje. Abdulje voli koze. E tako, Abdulje, ti voliš koze. Koze i to. Koze jebac. Najjači učen. U Beogradu.
Ne, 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 ne,